Kume, vjerovatno je pristala, ne? Nije pristala, nego hoće da uvuče ovog kovrđavog što mu je uzela telefon. Ma ne, Ne smemo to nikako da dozvolimo. Spašavaj kume situaciju, ko Boga te molim. Kumika, pazi, nije kum dugme, razumeš? Neki problem. Ne. Kakav problem, Bože, kakav problem je uopšte, ne. Dobro. Krpicama nešto. Kume. Ha? Vidiš što je ova došla, ova pevačica? Kako zove ona? Kako? Gledaj ovo. Ko je ovaj kume? Ko je ovaj kume? Rekao si mi da sama dolazi. Uvek je sama pevala. Ko je ovaj debeli porednje? Nemoj da mi se smeješ, posle ja treba da trpim zbog toga. Ma mora da je burazer, šta ti je čoč, smiri se malo. 100% buraz. Smiri se ti. 100% buraz, veruj mi. Dobro izgleda, a? Drži me za reč, kume. Kume, ja sam te uvatio za reč i ne puštam te. Nemoj da me pisiš. Ja kad te uvatim, pazi, kum nije dugme. Kume. Nije, da se razumem. Kum je... Od mene si draga dugokrila, da si drugog dušo zavolila, a ja nisam ništa znao, al sam nešto dušo osjećao da si neka druga. Iz oka ti izgubi se duga, ukrao je, uzeo je drugi, moje srce udavit će tuga. Haljenicu bojelila, ti si dušo vlačila, kad si išla da ga ljubiš, a moja si ljubav bila. Haljenicu bojelila, ti si dušo vlačila, kad si išla da ga ljubiš, a moja si ljubav bila. Kad si išla da ga ljubiš, da